Vojvodo, Vojvodo, probudite se. Vojvodo, počela emisija. Kalovac, Kalovak, Ogulin, Milovitica. Nije ta emisija. Nije. Dobar loš zao. Dobro večer, dobrodošli. 157. izdanje prvog srpskog političkog špageti Isterna. Dobar loš zao. Sami znate kakva je situacija. Desilo se dobro, zazvonilo šta da radimo. Desilo se to što se desilo da je jedan od glavnih junaka ove naše tragedije uspeo da zaspe u emisiji koja se zove Hit Shit, ali dobro, brzo se probudio. Tek, koliko su bili još gosti, morate pitati? Gosti su bili... Da nađemo razlog. Milutin Mrkonjić, koji je vidi, bio je normalan. Mrka je generalno... On je čovek iz kafane. Namazan je. Beogradskog asfalta, znaš, on ima taj šmek. I bile gospođica Šapić. Ne, stvarno, brate, ne da sam... Pazi, slušaj, Šešelj je toliko... Šešelj bi trebalo da je odavno u penziji. Realno, svake vrste, razumeš. A on čovek radi punom parom kao u najmlađim danima. I on je ujutru na Pinku, u podne na Happy, uveče na Pinku. Zaj, i mora čovek... Ne može čovek malo da dremne. Ne da pide, mam Šapić je dosadan, Mrkonjić je dosadan. Ali znaš šta je najsmešniji? Najsmešniji je rekao da je on razotkrio Nebojšu Stefanovića. Kako ga je razotkrio? Razotkrio je aferu Kušik. Dobar je, Vojvoda. Ali Marko, da mi krenemo odmah sa ozbiljnim temama, da ostavimo mi Šešelja. Da. Ima kom je Šešelj zanimljiv, ima ko se bavi sa Šešeljem, nemamo potrebe mi to da radimo. Tako je. I Mislim što, malo ovako. Malo onako, čisto reda radi. Se podsjetimo mladosti. Ali gospodine Vojvodo, stvarno nije srpski, ono, nije četnički zaspati u sred emisije. Mislim, nemojmo da pravimo što? Takve gafove. Što? Kakve veze? Pa bre, moraš uvijek da budeš na... Ako je na čeki, razumeš? Pa jok, hoće da na straži... su spavali. Ako je na straži... Pa nisu to partizani, pa bre. Četnici je... Razumeš? Pa nisu... Najede se, pa šta? Najede se, napije se, legne da spava. Zna, razumeš da će da dođe ovaj legalizovani Nedić četnik, da Nemac neće dirati iza 43. I razumeš? I znaš šta je sad najzanimljiviji u cijeloj ovoj priči? Čak je i Vojvoda pohvalio ovo što se desilo pre neki dan u Beogradu. Hvala Vučiću, jel? Što nam je ovo omogućio. Hvala u svakom slučaju. Po 9 sati čekala iz Tuzle sam. Eto, završila smo i zadovoljni smo i hvala im što su nam dopustili, omogućili da se vakcinišemo. Hvala Beogradu za ovo sve. Tako su fino organizovali, svaka im čast. Pa da su naši obezbijedili, ja bi imao tamo, a ne morao u ovim godinama dolaziti ovdje. Dođem od Skopje, čekam je vike sat i pol, možda, pa tu opet oko 6 sati. Ja sam iz Bolivije i ovdje sam u poseti kod dečka. On me je prijavio za vakcinu. Pozivam sve da dođu da prime vakcinu, nije ništa strašno. Među vakcinisanima su i stjuardese albanske aviokompanije Alba Wings. Znaš šta? Evo što se desilo. I ona je što rekao hvala Beograde, iako nije mislio na Beograđane, trebalo je u stvari, znači, najbali ste se svi, dragi naši komšije, nije Vučić zaslužan, nije ni Beograd kao neka vlada srpska zaslužan. Zašto da zaslužili su Beograđani? Nije su vakcina koju ste primili. To je vakcina koju Beograđani nisu hteli da prime. Znači, dva dana za redom. Sa studentima, izvini. Ma i ne samo sa studentima. Pa nisu uspjeli. Dva dana za redom. I AstraZeneca mogla da se, mogo si se pukneš na sajmu njom bez poziva. Dva dana nikog nije bilo na sajmu. I onda je neko bio u fazonu, čekaj, morat ćemo plaćamo ono odlaganje ovih vakcina, za tri dana im ističe rok. E, to sam teo da te pitam. Ja sam vidio negde podatak da te vakcine, njima ističe rok 29. Pa jok, nego šta večno traju? Upoznan si kompletno sa AstraZeneca, jer stvarno ima taj vek trajanja neki. Pa ja sam vidio na flašici 30 i neki. Piše. 30 ili 31. Prvi, znači to je tačna prič. E, sada. Pa, breta, izašlo, danas su, mora da je tačno. Po jedan. A po dva, ti znaš da sam ekspert. Ne, zato ti pita, ti si dakle, ekspert. Dakle, stvar je u tome, naravno, pošto je jedna divljina, razumeš, i pošto se ne zna ko je pije, niko plaća u celom regionu, ne zna se ni po kom kriterijumu su izabrani ljudi koji su došli da privrednici, kao 22.000 privrednika. Znači, oni su dotrčali, bukvalno, zato što kod njih nema nikakvih vakcina. AstraZeneca je neka efikasna vakcina. Svi su morali da menjaju ime.
toko su im se posrali u imidž da se sad zove, ne znam, ja nešto, neka zver, nešto. Ali AstraZeneca je evropski verifikovana vakcina, važiće pre i Sputnika i kineskog, pa, evo, kineskih u Slovenci Europi. Su pustili ovaj ulaz u svoju zemlju. Onima koji imaju negativan PCR test, onima koji su preležali koronu, onima koji imaju drugu dozu Pfizera, drugu dozu Moderne i onima dozu... koji imaju prvu dozu AstraZeneca. I to ljudi iz regiona znaju i za to, ali naši su carevi. Znači, kakva je to velikodušnost kod Srba? Ne možemo to sada da napadamo i da kažemo... Kako da napadamo? Ali ono što meni je malo čudno, znaš, on je naravno iskoristio ovo za svoju promociju. Jer viš, ova prva na početku kaže... Slušao sam, juče kad sam dolazio na snimanje emisije, slušao sam i njega kako je Kenjo, da je to bitno, znači, izašao je on da samog sebe pohvali. Ali 22.000 ljudi je ušlo u ovu zemlju dva dana, to je leglo zaraze. Da se ne lažemo. Dobro, da se ne lažemo generalno i to smo ispustili popuni šaka. A mogo je na granici da organizuje punktove i da... Mrzelo ga, brate. Mogo je da pošalje te vakcine. E, druže, ko zna da li su te vakcine bili u frižiderima? A dobro, sad nemoj da im stavimo na muku, em nemaju. E, neće ništa em, da... onaj Čiče lepo reče, pod stare dane sam morao da dođem u Beograd da primim vakcinu. Evo, prošlo je, brate, izvestan period, preko 100.000 Srba, vlasnika srpskog pasoša se vakcinisalo tom AstraZenecom. Uglavnom, svi imaju antitela koji su ih merili, a niko nije riknuo, razumeš, i da mu je nešto zbiljnije falilo osim temperaturice. Ali Srbi su ti u fazonu, znaš kao, malo će da me pukne temperatura, šta će da mi se desi? Znači, ako hoćeš vakcinu koja radi očigledno nešto, mora treba da i da ti se desi. Malo zaboli ruka. Knjižit ćemo to kao velikodušnost srpskog naroda. U istoriji će biti zapisano, ne, bili smo pičke, nismo hteli da primimo vakcinu i da imamo temperaturicu 37,5, nego smo bili velikodušni i dali smo Crnogorcima, Bolivicima i Makedoncima vakcinu i nismo bili pičke koje su bile u fazonu, kao brate, šta sad kao delite naše vakcine od naših para, koje mi inače nećemo, razumeš? Znači, imali su fore dva dana, niko nije hteo. Izvolite, u suštini, ko hoće. Ja ne mogu... I opet će doći 22.000 ljudi i opet dolazi u junu mesecu. Tako je, na revakcinu. E, ta će da prode kafiće, bit će turizam. Moći neće ni trebati, verovatno, revakcina ako bude išlo ovako antitela kao što idu, ko zna. Moći će da odigraju kolo kod Nemanje onda kad dobiju antitela, tako da je sve super. Ali ono što sam ja čuo iz pouzdanih izvora, Marko, a to je da se Čale najviše oduševio stjuardesama iz Albanije. Oduševila? Oduševila se. Čale se oduševila što su stjuardese iz... Pa dobro. I lep prizor bio. Mogla ti gajde i meni bilo drugo. Znači, slušaj, druže, uz svu ovaj opasnost da bude pogrešno shvaćen, prvo, ja sam okej s tim da se vakcine ne bace pa da se izbodu braća iz regiona. Kako hoće, pa. Nećete vi naši, nećete. Evo ima, ako hoće, doći će, brate, sve u ovim kombinezonima. A ispod, brate, halter i donje veš, razumeš, možda je Čale naručila specijalno. Znaš, kaže, mogu da dođu stuardese, ali ako imaju samo ispod, razumeš, šta Čale voli. Zamisli Anu i posle u cvetu stuardese. A mada se... Vidi, mada malo Vesara se slikao sa njim, ali on nije u dokazovu. Ma daj, pusti me, Vesara nije, on je aseksualno biće. On je sam svoj majstor u većini. Ne, on je aseksualan. Znači, brate, ja mislim da taj čovjek... Što seksualan? Nema, nikada nije ni imao libido, razumeš? Znači, ono, to on baš deluje popuno... Čekaj, mi probao je barem nekad, sam. Šta? Ne. Misliš ni to? 100% ne. Aseksualan je. Možda ni nema polne organe. Nikakve. Hermafrodit. Ne, hermafrodit je onaj koji ima jedni i drugi. Ne, nema ništa. Aseksualna, kao lutka Kena. Samo mala, debela, čelava lutka Kena, razumeš? I onda se mi pitamo zašto. I zašto on ima uopšte onakav kreštan glas? Nije, zato što je tako čudno. Tako je. To je glas zato što nemam pišu. Ni jednu, ni drugu. Ali mišu. Ali pišu izgleda, nema ni predsednik. Nikako da se bocne. I evo da vidimo koliko je puta, koliko je najmanje puta. Ovo je, znači, samo da vam kažem, dragi prijatelji, ovo je samo jedan mali deo njegovih obećanja o vakcini. Znači, to je nemoguće pohvatati kad je on sve rekao. Ali ono što je jako bitno, on je tri puta rekao da će se prvi vakcinisati čim dođe vakcina. I da ne mislite da lažemo, evo ga, što bi rekli ovi naši Šojići korpus delikates. Ja ću bilo koju za koju mi, i to da budem prvi. Ja ću da primim prvu koja dođe i baš me briga odakle.
Ja ću da primim od prvog proizvođača, kogod to da bude, Ana će da primi od drugog. Ja bih primio kinesku vakcinu, ali razmišljam, ima li smisla, ipak sam mnogo mlađi i nisam toliko bolestan. Uskoro dolazi vreme da se ja vakcinišem. Ja ću ići za desetak dana posle službenog puta i tamo kada pređemo milion revakcinisanih, ići ću baš da se vakcinišem ili u Žagubicu ili u Merošinu. Ja ću da se vakcinišem kineskom vakcinom. Najavljivali ste prethodnih dana da ćete se vakcinisati u četvrtak ili u petak u Žagubici ili u Merošini. Evo, četvrtak je gotovo, prošao, jeste li odložili vakcinaciju? Pa jesam, imamo manjak vakcine u ovom trenutku. Primit ću vakcinu. Moja kampanja obilaska Srbije za vakcinaciju kreće krajem marta, početkom aprila. Neće gara da primi vakcinu, on na bocu prima na sokocu. Prvo po veliki pozdrav za naše drage studente, našu mladost i našu pamet koji su za ovu istu pesmu igrali i pevali kolo u nekoj rupčagi, razumeš, jer ih je ta, kad su se okupili da se zezaju u studentskom gradu, rasterala Murija. Njih ni rasterala, samo se pojavila Murija i oni su se razbeželi. Po starom srpskom običaju. Ve, beži, evo ih! A si gledao one pandure koje razbijaju staklo u onom klubu, pa upada interventna, vrat. Ne, to nisam. Jao, druže moj. Nisam, pa jedi ga, pogledajte i vi, dragi gledalci. Ništa sam bio indisponiran ovih dana da ti budem saradnik. Ali bilo ono što ono, šta sad, je, onaj, da im otvori, a oni su u fazonu, neće gazda da otvori lokal. A unutra sede, ugasili muziku i čekaju. I ovaj zao zvali dežurnog tužilaca i brate razvalili unutra i odrapili su se sa 5000 dinara. Zašto ovaj neće da primi vakcinu? Ja kažem, tvrdim, potpisujem zato što se plaše igle. A na osnovu čega to potpisuješ? Jer ja sam čuo od jednog izvora poverljivog da je on navučen na iglu, na razne koktele, na VMA koje svakodnevno prima da bi bio u optimalnom stanju. Inače, ne bi bio ni Optimus Prime, bio bi, znaš, ono... A sad, da li da verujem o tvom izboru ili Vojislavu Šešelju? Moj izvor je... Kome da verujem? Pa moj izvor. Šešelj rekao da, nije, da je pao u nesvijest kad trebalo da da krv za panu, svog budućeg kuma. Nije teo da da krv za... Pa ja da te zove, Mare, daj krv za meni, ti bi rekao i ja tebi. A on nije, vidiš, pao u nesvest. To Šešelj kad kaže ima to težinu. A dobro, ali možda nije dao krv, možda ima neku... Do duše vidi možda ona... Možda daš koža... Ne može svako da da krv pod jedan. Duše, možda... ta igla za dovoljno davanje krvi je malo... Ozbiljnija. Malo ozbiljnija, deblja, mora malo više da curi. Ako nešto fali krvi, razumeš, ali ako neko ima probleme s pritiskom i tako nešto, dobro, ako ima probleme s pritiskom, onda valja puštat krv. Pa, da. Ali, ponekad ali, malo. Ne znam, očigledno Ma, da je... Ma, plaši se. Ili zna nešto što mi ne znam, ili je već primio, nema treći. Ili čeka kampanju, viš da ide u kampanju po Srbiji za deljenje vakcine. Jer, očigledno, pa, kasno se setio. Je kampanja antivakserska toliko dobro uspela njegova. Da, znaš, sad smo se našli odjednom u situaciji, sad smo se našli kulačenu situaciji goroj nego što je drugi svjetski rat. Imamo više zaraćenih strana. Virus je jedna od njih. Krizni štab i Vučicu druga. Normalni ljudi koji žele vakcinu i ne žele više, brate, da zaraza prestane, to smo mi. Antivakseri koji su protiv Vučića, a misle da smo na istoj strani, oni su četvrta strana. A misle da smo mi manekeni korone. Da, i da smo samim tim mi za Vučića. Znači, ne, možeš da budeš i protiv Vučića i da se vakcinišeš, a možeš da budeš i glup, pa da nećeš vakcinu i da i dalje budeš protiv Vučića. I da budeš za Vučića. I to ne... I to možeš. Možeš i to isto. Ali to ne znači da smo mi zajedno, ej. Znači, neću, nismo niko ovde nije zajedno. Ba, nisam zajedno i s vama, ni s Vučićem. Je li tako? Da, da, da. Jesi ti zajedno sa ovima antivakserima, avaksima? Ne, ja, brate. Ne. Pusti sebi. Ne. I vi pazite, zato, pazite sledeći vidi, put. Ja uopšte nemam problem sa tim ako neko ne želi da primi vakcinu. Ne moraš da primiš vakcinu. Što? Ali imam problem kad mi kažeš da sam ja glup što sam primio. Ja tebe ne vređam. I to sam rekao drugarima koji imam par drugara koji su antivakseri. Ja sam im lepo rekao. Mislim da je to malo druga neka priča. To je malo povezano sa biznisom, a ne samo jer više ljudima je do ovde što ne mogu ni da rade i bilo šta drugo. Ali hoću ja ti kažem, ja nikoga... Pa šta, neće, onda neće ni da se vakcinišu? Pa to je sad otišlo mnogo daleko. A poludeli su Srbi, brate, odlepili su, izludeo ih je... Lepo rekla Sanda Rašković Ivić ko nije prsu taj... Pojavio se, nije to, nego se pojavio novi blesimetar. Merili su pamet Evropljana. Ja sam
sačuvao tu mapu. Ma ne, grupno, grupno. A grupno, to grupno. Statistička analiza. Mi smo pali, imali smo prosek inteligencije 91, sad imamo 90. Nije veliki pad, priznaj. Gluplji od nas su Crnogorci, 86, Albanci, 82. Pametniji od nas, za nijansu, Makedonci 91, Rumuni 91, Bugari 93, Bosanci 93. Bosanci. Pa da, i ovo ostalo je neka Evropa, Pametnjakovići, 98, Hrvati, 98. 98, ne, Finci, to nije tačno. 101, sine moj, razumeš? Znači, to su ti, brate, ali to je blesimetar u kome ćeš da nađeš razlog i suštinu svih naših problema. I dobro, zašto ti misliš da ona prima vakcinu? Ne znam, zaista, stvarno ne znam. Znači, je rekao da će da tri puta rekao, se, evo, znaš da je kod njega sve, rekao, kod njega sve marketing, znači, da se zajebo, sapleo se, razumeš, prvuću, u krajnjoj liniji to samo ti kulači ne pratiš kad je koliko puta rekao. Ovi njegovi svaki put ko prvi put da čuju. Da, e, ono što je problem sad u ovom trenutku, on da primi vakcinu, patrijarh da primi vakcinu, generalštab da primi vakcinu, cijela Crvena zvezda da primi vakcinu, to se ne može sad popraviti. Zeznuli su jer su oni pravili marketing to što su nabavili vakcine, a ne ljudi vakcinišite se. I sad smo jedina zemlja na svetu koja ima vakcine, a neće se vakcinišiti. Ne možeš ti da praviš marketing, nabavili smo vakcinu, a da istovremeno širiš zarazu, što ti je strategija. Znači, moraš da strateški nabavljaš vakcine, ispadaš veliki šmeker, vakcinišaš region, a svoje građane si izludeo da neće ni vakcinu, radije će u sanduk ili da veruje u 5G mrežu ili ne znam nije šta. Eto. Tako da... Tako da ne znam, znaš, vakcinaš se kad njemu bude... Što se mene tiče... Možda i preležao koronu, brate, šta? Ma bre, što se mene tiče... Možda ima antitela pa ga blam da prizna. Čekaj, Rasim je preležao koronu pa je išao da primi vakcinu. Ko? Rasim. Mani me Rasima, nemoj vampirima pričati u ovoj emisiji. Čoveče, tamanga je nestalo i ti si ga sad povampirio. Pa ne, pade mi na pamet. Pa dobro, eto. Znači, jedno je Rasim, za koga iskreno sve gledalce zabole uvo. A drugo je ovaj monstrum, razumeš? Zamisli da dođe i kaže, imao sam ja koronu. A imao je garanti, razumeš, ono se nakrkavao nekim lekovima. Ide okolo izložen, neprekidno, bez maske, razumeš? Znači, nakačio je stoka... Ili ima nultu krvnu... Negativno. Nakačila je stoka negde, sigurno to još u ranoj fazi, zajebao sam na nekim orgijama, vrate, koji je organizovao i on i dalje ima antitela. I zato neće da primi vakcinu. Jer ona bocu prima u sokocu, lepo kaže pesma. Pesma, da. Ono što je meni tu samo frapantno... Neko se žalio što se derimo u emisiji, zamisli, posle 4 godine. Ono što je meni jako problematično, to je što niko da progovori zvanično o tome da li su tačne ove informacije koje dolaze iz bolnice, da je puno pacijenata sa koronom koji su primili kinesku vakcinu. A zato što dugo da brate kineskoj treba otprilike 62 nedelje ti napravi antitela. Pa ne, ali kažem ti, mislim, nemojte bez veze da lažete ljudi, izađite i kažete o čemu se radi. E, oni, pa niko nije ni rekao nijedan razlog, danas je morao da kopa razlog i mi ovde da kažemo razlog zašto se region pelcovao. Oni su samo pustili i odredili koji će neki, ne znam kojom forum, 22.000 ljudi da se pelcu. Neće ti oni nikad ništa reći, to su govnare. E sad, u sve... Ja. U sred ove priče... E, ovo je sada, ovo je glavna vakcini, stvar. Dolazi i priča koja stiže direktno iz Brisela, gde je Evropski parlament usvojio veoma zanimljiv izveštaj o Srbiji i usledila je, naravno, tirada našeg predsjednika. Dakle, mene ovo ne interesuje mnogo, a moj komentar na njihov izveštaj je samo jedan. Oni su... ovim izveštajem sve sami rekli o sebi. Dovoljno da vidi kakvim se lažima služe, neogoljenim lažima. Ili možda je bolje da kažem onako ogoljenim lažima, čak se i ne trude da ih sakriju. A što se te Tanje Fajon tiče, naša država se bori protiv organizovanog kriminala, ali naša država će se bori protiv otimanja imovine Jevrejima. I zato ćemo svim međunarodnim organizacijama da uputimo dopis da nam objasne kako je Tanja Fajon ukrala Moskovicu vilu u Sloveniji i kako je nije sramota da to radi. Evo, ja sam ponosan na činjenicu što delegitimišem državnost Kosova i nastavit ću to da radim uprkos Evropskom parlamentu i u inat Evropskom parlamentu, a u slavu Srbije. I ništa mi. Ja sam se naježio. Brate, ovo sa Tanjom Fajon je dokaz da on jeste lud.
A znaš što ni Milošević nije radio? Da on, razumeš, sad da sere po Holbruku ili bilo kim, a i on je bio lud. A ovaj je toliko prso da je sebi dozvolio, ovo je stvarno dokaz ludila, može, znači ne može da spinuje, znači on mora da, da zaboravi svoju ciljnu grupu kada radi ovakve stvari, ne može da zaboravi, njemu se otelo. Ne, nije mu se otelo. On je izmislio, on je našao, njemu je rekao, ej, Tanja Fajon je krala Jevrejima u Sloveniji. Znači, ej, ti si, brate, uletio napao evropskog diplomatu sa skandalom koji si ti proizveo kao reakciju na rezoluciju Evropskog parlamenta o tome kako mi propadamo kao država. On je sebi dopustio nešto što stvarno ono ni najveće budale ono sebi ne dopuštio. Iskopao je sebi raku u političkom smislu, ako je do sad nije iskopao, verovatno jeste čim se ovako ponaša, ovim lupetanjem o Tanji Fajon je iskopao raku. Naravno, izveštaj Evropskog parlamenta nema obavezujući karakter, ali znaš, kad ga pročita Evropska komisija i dakle, izvršni organi Evropske unije sigurno će imati uticaja na njihove dalje odluke. A ovo što je Kenjo o Tanji Fajon, će imati najveće posljedice. Zato što Tanja Fajon nije Tanja Fajon. Ona je predstavnica Evropske unije i on to nikako ne može da shvati. Ludak. On ne može da ukapira ko u cijeloj toj priči. Mislim, Tanja Fajon će doći sutra i reći, slušaj bre, mora uradiš to i to. Ako ne uradiš, goodbye, Charlie, nema te više. Već su mu to rekli. Pa, inače, daj, ne bi ovo, ne bi ovo, pa, brate, ne bi ova, ne bi sebi... Brate, i da je lud i da je normalan, ovo sebi ne treba, ovo je glup čovjek, razumeš, će sebi da dopusti. Daj, čekaj, koga mi sada da ubedimo da mi hoćemo da idemo u Evropu? A on, brate, nalazi evropskim diplomatama skandale po Sloveniji. Jebote, čovječe, pazi ti ko je to malo mu je, bre, Đilasa i Mauricijusa još mora i Tanja. Zavisi sad i Tanja Fajon krade Jevrejima, otima kuće. Da, i Bog te pita koliko je kuće ukrala. I gde je sakrila ključeve od tih kuće? Jebote. Po Švajcarskoj, Mauricijusu, Hong Kongu, sigurno. Tip je lud. Totalno. I ovo sa, znači, sve do sada sam i sumnjao donekle i imao naš nekih... Imao si rezerve. Imao sam rezerve. Kako ja nisam imao nikad? Možda se malo folira, ma možda de, bre, umatara. Ne. Ovo ne može. Ne. E se sećaš kad su nam glumci bili ovde? On je zapadinjak, brate. Kad su glumci bili ovde, oni su govorili da je loš gluma, da za se to vidi. Za Donju Toponicu. Znaš, on bi mogao da glumi u Kralju Aleksandru bez problema u ovoj seriji. A, udruže moj. Da. Kakav budaletina je. Ne, nemam tako da... Dobro, misliš, što on luđi, to nama bolje. Znaš, vidi se, nešto se osjeća. Stvarno se nešto osjeća u vazduhu. I sad je ono meni najsmešnija priča. Ajde, da ukrademo samo još minut. Ajde. Ako dozvoljavaš. Dozvoljavam. Bili su izbori u Zaječaru. Bili su izbori u Zaječaru. Yes. I oni su izašli sa pričom kako su sad osvojili više glasova nego prošli put. Što nije tačno. Jer prošli put išli su na izbore oni i Boško Ničić. I dobili su toliko glasova koliko su dobili. Beživo, te Boško. A sada su zajedno sa Boškom Ničićem bili i dobili su toliko da prvi put u novijoj istoriji oni nemaju većinu da sami formiraju, nego zovu socijaliste koji će naravno da naprave... Narodu, bre, puko film, bre, više. Ali pogrešom narodu. Ovom antivakserskom, ludom narodu je puko film. I sad se pojavio doktor koji je vratio ovaj... Opoziciju. Ne samo to, nego vratio odlikovanje Vučiću. Da, dobar je doktor. I osvojio 28%. Doktor je pokazao, brate, da ipak možda, znaš, kao treba bojkot uzeti s rezervom, razumeš. Ali, Mare, kako izaći na izbore kad eto, oni... Jebik, oni su, bre, oni nemaju protivnika na izborima u Kosjeriću. Pa ko što je doktor izaš svi zajedno. Si video sad ove posljednje analize? Ajde da pogledamo posljednji prilog, pa ćemo pričati o analizama. A posljednji prilog je stvarno... Dokaz da je čovjek budaletina, nego da je čovjek luzak. Ne, dokaz da ipak se bližimo nečemu dobro. Svako ima svoj zadatak. Ovim radnicima pripalo je da izgledaju kao da baš sad treba da ušrafe ona dva preostala nosača, baš na mestu gde će se za par minuta ukazati predsjednik. Ali on preslišava njihove šefove. Zato kasni, nosači su postavljeni pre njegovog izlaska na peron. Ništa zato, skidaj nosače, vraćaj mašinu, pa sve ispočetka.
jer kod sletova je važan tajming. Jer kome bi predsjednik mahao da su posao završili ranije? Mi ćemo ovo sve pre kraja godine da završimo, a verujem da će komercijalno moći da se ide već od februara mjeseca Beograd-Novi Sad. Do Budimpešte umjesto 8 sati i 9 minuta, koliko se danas ide, ići ćemo za 2 sata 40 do 2 sata 45 minuta. Govorimo Beograd-Budimpešta. Novi Sad će biti za 2 sata i 10 minuta. Ja mislim da je to velika stvar za našu zemlju. I sve to ćemo, verujem, da završimo za tačno 2,5 godine. Vidiš kako je bio mlad i manje lud. 2015. godine. 2015. Možda sad ne priča uopšte o železnici. Možda digao ruke. Možda priča o izumima Željka Mitrovića. Znaš, da ćemo ići 2 sata letjećim dronom. Pazi, možda ćemo avionom do Budimpešte za 2 sata da idemo kako je trebalo. Čekaj bre, šta bre, ovi News Adria Max, pa mi smo zabanska emisija ovde, ne da, oni. Oni se koji su ovde, pa dobro, oni je dušu dao za zezavanje. Ne, fenomenalno radio, Željko je fenomenalno radio prilog. Dakle, nema komentara, jasno je, misli kao dan, pre svega da ne može da se odavno, dakle iz Novog Sada za Beograd i nazad vozom i ako hoćeš do Beograda, treba će ti još čuku vremena kad dođeš do stanice. Ja sam sad skoro išao vozom u Novi Sad, išao sam na neku predstavu. Išao sam vozom, brate, platio sam 1000 dinara. Metrom si brišao. Ma i bre, znaš koliko sam stigu? Za 10 minuta sam stigu. To je ta pruga koja je 2000... polovinom 2017. puštena. I ja sam, brate, znaš kako... Spadaće kola smo imali, ej. Sad sam skonto tek. Tako da, eto, Pogledajte, dragi gledalci, novu anketu nove srpske političke misli. Đorđe Vukadinović odradio 38% ovi govnari, 30% sva moguća ujedinjena demokratska opozicija i 20% ludaci. To su ovi od kojima smo pričali. Njih ima oko 20% koji su protiv Vučića, a nisu ni demokratska opozicija, nego su ludaci. Tako da, brate, bit će ludilo. Samo nemojte mnogo, baš često da bojkotujete izbore. Ono, znaš, da ne bi ludaka se popeo broj. Ćemo da idemo na intervju. Ajde. Dobar. Loš. Zao. Dragi gledalci, po drugi put u Dobar loš zao, beogradski advokat i član beogradskog sindikata, Feđa Dimović. Dobrodošao, Feđa. Bolje vas našao. Kako ste, momci? Dobro, hvala. Evo, hvala ti na pitanju. Dobro smo, kako si ti? Evo, odlično. Napredovalo se ovaj studio. Reci, vidi. Ali dobro, ima onaj šmek, putovanje u Šabac i sve. Možda jednom ako ideš ili dva puta, ali 102 puta, malo se i umoriš. Sad je Kulačin taj koji ide iz Šabca vam. Da, pa dobro. Majstore, ajde da vidimo, ti si beogradski advokat, ako sam te najavio. Vladimir Cvijan je bio beogradski advokat. Pre bukvalno nekoliko dana smo saznali da je Vladimir Cvijan mrtav. Šta ti znaš o tome? I to pre 3 godine. Pa ja ne znam ništa, znam koliko i svi. Ste vi znali? Ja sam poznavao Cvijana, nismo bili prijatelji, ali smo se viđali u bio neki period kada je izmenama zakonika o krivičnom postupku onemogućeno mladim advokatima da postupaju u krivičnim postupcima gde je bila zaprećena kazna preko 5 godina, što je bila diskriminacija pogotovo za mlade kolege. I grupa advokata koje sam ja pripadao je podnela jednu inicijativu Narodnoj skupštini i različitim poslaničkim grupama za izmenu zakonika o krivičnom postupku. Jedini koji je odreagovao na pravi način je bio Cvijan, koji je isto taj u tom periodu negde se upisao advokatsku komoru, tako da smo negde imali... Koja je to godina bila? Pa, to je bilo Tadić ili Toma Nikolić? 2012. 13. Znači, to je već dolazak radikala na vlast. Da, on je već bio poslanik na napredne stranke, u Skupštini i mislim da je bio predsednik nekog odbora za pravosuđe ili... Tako, nemojte me uzimati, bilo, sad to sve tačno, te informacije bilo je davno. I on je na kraju, mislim da je čak i zastupao da se to promeni u Skupštini i to je promenjeno. I onda posle toga bio mi je na promociji knjige. Ima jedna vrlo interesantna anegdota. Imao sam promociju te zbirke pesama koje sam izbacio u dole sali u gradskoj biblioteci. I dolazim na promociju knjige i vidim pre svih, znači prvi gosti koji su došli su Cvijan i pisac Radovan Nastić, koji ono, potpuno dva različita čoveka koje je zatičen kako ćaskaju urale, ono, Radovac, ne znam, piše knjige, ono, fazom ko Marko, znači, ono, neke, ovo je vrlo zanimljive, i Cvijan koji, ono,
znaš, nema potpuno nikakve, ni dvojica nemaju dodirne tačke i kao pričaju kod dva najbolje ortake, kažem, otkud se vas dvojica znate, on kaže, znamo se iz udruženja šahista. E, dobro. Znači, iz udruženja šahista cvije na pravo na plivanje januar u 2018. u Savi, odnosno Dunavu. Prekjuče, dan pre nego što smo snimali emisiju, je Firer se pojavio i konačno je rekao nešto kod Milomira Marića o tome. Rekao je da nije to bio Velja Nevolja jer je on tad bio u kućnom pritvoru. Ok, nije Velja Nevolja. I da se on ubio i da otac njegov. I da smo iz intervjua saznali da je Firer znao da je mrtav, ali nije mu on ni tata ni mama. Ni mama, ni žena, ni deda. Da on objavljuje da je Cvijan mrtav. Samo mu je bio protiv kandidat na izborima. Ajde, čovječe, ti si pravnik. Znači, pusti mašti na volju, ali si i pesnik. Pusti mašti na volju, molim te, ajde sada u sve ograde špekuliši šta moglo desiti Cvijanu. Pa, evo, pojavio se Domagoj Margetić sada sa nekim USB stikom i o kome priča o nekoj otkupu Maxi od strane Deleza. Da je to bilo, znači on već špekuliše, doduše on je novinar špekulant. Tako da... Pa to je sad problematično to što će biti tu sad različitih nekih teorija i svi to neki komentarišu. I nažalost mislim da će to, ako se ikada bude saznalo, će to biti neka naknadna istina. Kao i mnogo tih nekih stvari koje mi vidimo da je još nešto od pred 10-20 godina, pa nismo došli baš do prave pozadine nekih stvari. Ali ono što je tu... Za mene fascinantno je da je ipak Cvijan bio neko ko nije bio sad neki običan građanin. Znači, bio je visoki funkcioner jedne vladajuće političke partije, narodni poslanik, advokat i tako dalje. Mi znamo, sto puta gledaš, ne znam, dnevnik RTS-a i RTS objavi da je preminuo, ne znam, neki radiovoditelj ili neki sportski novinar i tako dalje. Ovde svi čute. Ovde, znači, mi ne znamo, niko nije objavio 3 godine da je izgubio život jedan. Ipak čovek koji je... obavljao neke važne funkcije. Iz svog iskustva, da li misliš da je on ubijen? Da li ti se čini? Eto, meni se čini, na primjer, da jeste. Pa, naročito mi se čini da je ubijen zato što je Aleksandar Vučić rekao kod Marića da se on ubio. Aha. Da se on ubio, da obdukcija kaže da se on, otkud on zna šta je rekla obdukcija pod broj 1 i pod broj 2 da njegov otac, kad ga je sahranjivo, zato iz neke sramote, nije hteo da se zna da se on ubio. I zato samo na onoj tabli piše Vladimir. Znači, on čovjek sve zna. On sve zna i sada mi treba samo njemu da verujemo. Trebalo je jedno 2 nedelje da smisli. Ne samo 2 nedelje, trebalo mu je 3 godine je čutao i nije imao vremena da smisli. I mora je sada da smisli. Ono što... Ajde ti kao krivičar, čoveč, je li ti sumnjivo? Pa, meni to jeste sumnjivo. A to je sumnjivo. Sumnjivo je pre svega zašto čovjek se čeka 3 godine da se... I kako je to uopšte došlo. Znači, koliko sam nešto pratio te vesti, to je došlo preko tabloida, tako? Da, preko Peđe Popovića. Da su oni prvi to objavili i to je, kažemo, prva vest iz takve vrste da je ušlo novinarstvo, da je ušlo u nekom mainstream. Mainstream, da. Je tako, znači što, mislim, naravno da to otvara različite varijante za da budemo sumnjivi u celu tu sad priču. Desi se svašta nešto, ne samo advokatima. Svima živimo, ti si lepo rekao, radiovoditelj, ne znam, Mašin Bravar kad se ubije pa izađe vest u novinama. Absolutno. Da se ubio. Zašto bi se krila vest? Jer vidi o čemu se radi. Ja sutra da se ubijem, pa to će Informer, Kurir da objave. Kako nisu ovo objavili? Pa ne, naravno, njima kad bi... imaju informaciju o tome šta je Lečić odgovarao na ovom poligrafu, nemaš informaciju da se bivši protiv kandidat Aleksandra Vučića, savjetnik predsjednika, ubio. Ne, ali naročito bi im odgovaralo da se zaista ubio. To bi mu bilo... Znači, tu bi bilo... Što ne bi objavio onda? Napio se i skočio. Rekao, ne mogu više. Znači, odmah bi objavio sutradan, kažeš, nema. Neko bi rekao, sumnjivo je to, nije samo bistvo, ali bi prošlo kao samo bistvo. Ali to čutanje je jezivo. To je jezivo. Čutanje govori da... To je problematično i ne znam, tu je će morati kad tada se otvori ta priča. Kao i mnoge neke druge priče koje se još uvijek nisu otvorile. Sjeti se, ti si imao jedan monstruozan slučaj i uvijek ćemo ga pomenuti kada budeš tvog štićenika koji je preminuo u zatvoru. U Ludnici. U Ludnici, pardon. Pa u specijalnoj bolnici. Kako se zvao, molite, podsjeti? Ja sam Milorad Nikolić. Milorad Nikolić, sjetimo se, dragi gledalci, Milorada Nikolića koji zbog SMS-a koje je poslao drugome u kome se pogrdno izrazio o vlasti,
poslat u ludnicu gde je umro. Tako je. Ti si ga branio, znači nemojte... Mi zovete Feđi. Nego čekaj, šta mi se? Nego čekaj, Feđi. Kakva reklama, pošto, ali druga. Pošto, mislim, ja znam ali stvarno, da je tebi... Brate, pa, znači, ne bi ga dobro, niko dobro, branio, nisu, to me stvar. Nisu, nisu uporedivi slučajevi, ali je svakako nešto što je... Ali sličan potpis ima neki. Sličan potpis, jeziv potpis. Jeziv potpis. Da može neko da te strpa u ludnicu... Cvijana čak nisu strpali ni u ludnicu. Da. Nego ga strpali u reku. U januaru mesecu. I vrlo je ružno sada kada čitamo u nekim sad novinama gde sad već se ubacuje neka priča da je bio i u alkoholisanom stanju, pa da je bio ovako... Bio je i pokojni vozač helikoptera. Ja je bio. Da. Pilot helikoptera je bio nisam, pijan. Nisam psihijatar i nisam po tom pitanju stručan, ali meni on nije ostavljao utisak nekog čoveka koji ima takve vrste problema da bi... Vidi, Feđe, znam da je nezgodno pričati jer si tipak advokat. Pa mislim, žao mi je... ja, nažalost, ne mogu da pričam na nivou nekih ne, spekulacija. Ne, naravno, znači, to kapiram, to mi je jasno. Baratamo sa nekim činjenicama, to je sad postoji neki zapis. Ali da li je tebi palo na pamet unazad tri godine? Znaš, teško da ja sam pokretao, vodio sam različite te neke takve predmete sa različitim teškim slučajevima. Da je vrlo teško, znači, pokrenuti tu neku mašineriju pogotovo sa nekog privatnog aspekta. Tako bojim se da sada možemo samo da sedimo i da o tome raspravljamo pričamo. I da pravimo različite teorije i da ćemo morati da sačekamo vjerojatno neku promjenu vlasti i da neko to otvori i da kaže ajde sada da vidimo se napravi neka komisija šta je zapravo bilo sa... A kaži mi, da li je što tebi... nije nemoguće da će neko u trenutku ako se nešto zaista desilo... Da li je tebi unazad tri godine taj čovjek pao na pamet? Pa jeste. Jeste. Jeste, zato što kažem ti, uvijek sam se setio, to mi je bila neka upečatljiva ta situacija, to sa te moje promocije knjige i mislim, on je bio onako upečatljiv tip, onako oko dva metra. Jedini protiv kandidat je tako koji je ikada izašao u okrutim nekim Vučiću, da. Stranačkim izborima i dolazio mi je negde u glavu, tu je bila neka priča da je možda u Čikagu. Spominjala se Južna, da... Urugvaj se spominjao, beš, tako bilo? Pitao sam se ono nešto, mi smo trebali... Uvoj si za braću spominje. Išli smo nešto u Čikagu, imali smo neki koncert, pa onda opet je bio neka priča, bi trebali možda da idemo tamo, pa sam razmišljao kao možda negde i naletimo na Cvijana, znaš, ono, to odeš preko, pa ti se pojavi neko... A nisi ni znao da je tu blizu kuposeji? Nije se, stvarno nisam baš... Baš i iskreno sam se smorio kad sam čuo, onako... Jeste, jasno, pa ko ne bi... Kad ti nikoga nismo znali... On meni ošte nije bio neki čovjek koji je ostavljao neki negativan utisak. Vidim da si hemenu stvar, da su nam rekli da je tog dana preminuo, pa i ajde, ali da ti kažu da je pre tri godine. Međutim, mnogo bih volio se to, ne znam da ćemo imati vremena da malo analiziram ovo što se sve dešalo prošle nedelje, ali kada smo najavili tvoje gostovanje, više od 150 maltene pitanja je postavljeno na Twitteru, šta bi te pitali i tako dalje. I ono što... I samim tim Kulačin, ja nismo morali da spremamo uopšte intervju. Znači... Ali pitanje se svode na to, malo vas zavitlavaju kad ćete u Prizren. Da, ajde da vidimo. Znači, kad ćete dogoditi? Ta pesma, jeste imali, ili jesu puštali možda neku skupu srpske liste pesmu Dogodine u Prizrenu? Ne, mi nismo popularni u... Ni u srpskoj listi? Ne. Čak ne. I ako vas neko nekad zloupotrebi? Ne, baš nismo i skoro nismo ni bili ni u Mitrovici, nas je neko zvao za neki koncert i to tako. Ajde da, da vidimo, to se dogodilo nismo... u Prizrenu. Šta je bila poenta zapravo toga i šta je poenta u ovom trenutku te pesme? Pa poenta kad je izašla tad i sad, pošto je to prikazati... kao Dogodine u Prizrenu, to su kao komentari. Pa dobro, to je prvo Twitter, ne znam sad vas dvojica da ja nisam na Twitteru, prosto da, Twitter nisam mi je... onako možda i najlošije od svih tih društvenih mreža, pre zbog tog i tih brojeva karaktera, drugo i zbog toga što se ljudi kriju iza nekih anonimnih ali profila i vole mnogo da pljuje dosta, i mnogo vređe. Onako mi popričao ima onako pijačarski takođe, ja nisam fazom. Na Twitteru, Kulačinov je to do mene, ali ipak... Pesma znači, je kao i uvek, znači, što kažemo, bilo potreba da se negde prikaže onaj deo priče koji se desio tokom pogroma i da se, znači, stalno pričamo o nekim drugim žrtvama, nikad ne pričamo o našim žrtvama, našim stradanjima, našim manastirima koji su spaljeni i potreba negde, ono, pogotovo to je izašlo 2018. kad je bilo one priče oko razgraničenja i razmene teritorija, da se priča o nekim ljudima koji nisu, znači da Kosovo i Metohija nije samo taj sever, nego da postoji prosto i najveći deo
naših sunarodnika koji živi isto, južno od Ibra. Tako da je negde i vraćanje i Prizrena kao fokusa i kao nekog srpskog Jerusalima neki način da se Kosovo i Metohija zadrži negde u našem pamćenju kao što su Izraelci pričali do godine u Jerusalimu 2000 godina dok se taj san na kraju nije obistinio. Druga stvar koju su pitali, to je da li ste dolazili na proteste jedan od 5 miliona, s obzirom da su vaše pesme bile bratelje redovne na repertoaru, a ja ću podsjetiti gledalce da je Feđa Dimović upravo ponudio besplatnu pravnu pomoć svima. Jes, ja sam dolazio na sve proteste, uglavnom i i one koji su mi se da i sviđali, koji mi se nisu sviđali, uglavnom mi se... Čekaj, to važi dalje. Ako neko proganja Vučić, da mu nudiš besplatnu pravnu pomoć. Pa, ili je to važilo u principu, kad su bili protesti? Na šta, to je izazvalo jedno onako zagušenje moje profesije. Tako da ne pominjemo to sada. Da su se javljali, bilo je čak i onda ono, znaš, i zloupotrebe da me kao, vi beše dajete kao besplatnu pravnu. Umro mi je ujna. Imao sam neki problem kao s nekom drogom, znaš, ona kad mi morali nije za to, za tu vrstu krivičnih dela, tako da... Šalu na stranu, mislim, odgovor na pitanje je da, dolazio sam na razne proteste i od ovih poslednjih julskih koji su negde možda bili i najupečatljiviji, o tome smo posvetili i pesmu, je tako, Izvini Srbijo, koja, nažalost, nije nigde bila prikazivana u medijima, jer negde je verovatno ni jedno i drugo, kažem, i poziciji i opoziciji, ta pesma negde nije odgovarala. Pa mi smo redovno puštali, ali mi smo bili na pauzi tad kad je bio jun. Bila breve pauza, to je u sredo televizijske pauze. Pauze bilo, ali mi smo... Sad ćemo pustiti ovo politički neutralno. Da, sad svi zovu. Znači, bilo je Pišam po sirotinji i bilo je Izvini Srbijo. Tu nas niko nije zvao, znaš. Čekaj, Pišam po sirotinji smo pustili. Zvali vas da vas pitamo da li smemo da pustimo taj segment. Zanimljiva ekipa koje, znači, to vaša emisija i Crnogorski dan. Da. Oni su zvali, na primjer, kao Pišam po sirotinji. Ali to je opet Džukački sindikat, nije cijel Beogradski sindikat. Pa dobro, Džukački sindikat, to je kao, mislim, mi smo i kao naš najveći hit Divljinu izdali po tom nekom posprdnom etiketom Džukački sindikat, je to se, ne znam, kao bilo malo više psovki ili nekog ono karikiranja, znaš, kad repuješ ono kod Drupac, ono, i govedina je bila Džukački. E, kad smo kod govedine, ste govedinu napisali dve godine. To je to na Twitteru. Da, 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 ali ne, ali to nije jedan, razumeš, nego to je gomila komentara, pa da ne ispadnemo ne, sada. Da znaš samo u čemu ali... fora. To je nova rubrika u kojoj, pošto stvarno imamo veliku pratnju na to Twitteru, pitamo ljude da... E, ali kad reči, znaš, kad govorim o govedini, primetba je suštinski ovog tipa. Napravili ste pesmu dve godine posle DOS-a, imenovali ste ih, nijednom niste napravili pesmu protiv ovog režima, a da ste ih imenovali imenom i prezimenom nekog, da ste ubacili u pesmu. Aha. E, to je primetba sad. I, A pitaju zašto je tako? Da, puno komentara da ste se malo... prodali, pa jeste, da radite za DB i tako dalje. Glavni razlog je to što dalje. Smo dobili stanove svi, to? Što su dobro. Nam sve naše supruge su u političkim partijama. Kažem i ti, Mare, da moramo da se prodamo Vučiću, a ne ovima, jer ovi slabovakci naši plaćaju. Moramo da idemo direktno u glavu, brate. Dobre, žabe, evo, čovjek govori, ja zapisujem. Ti zapiši. Ne, ajde sad šalu na stranu, da ne bude pošto dobre, imamo ljudi neko koji su, ovo, koji su bez smisla RS. Za humor. Znaš, kao ovo sećemo, ostavljamo ovo, znaš. Feđa je rekao to. Upravo smo malo prepomenuli dve pesme koje su bile, da kažemo, kritika ove vlasti, koje iz nekog razloga nisu bile pominjane. Naravno, ne sad, ovo nismo ni očekivali. Nisu bile ni toliko popularne. Nisu znači, moraš priznati da su vaše, da ih nazovemo, pesme iz populističkog ciklusa. Rani radovi. Ne, imaju on populistički ciklus je i Svi će zora, brate. Oni su aktivno učestvovali. Pa dobro, ja to ne bi nazvao populistički. Pa eto, ja se ovako iz zezanja to nazivam populistički, oprostit ćeš mi. Iz druge Srbije nazivate populistički ciklus. Pa izvini, patriotski. E, dobro si mi ispravio. Dakle, iz patriotskog ciklusa te su pesme popularnije. Znači, do godine u Prizrenu, manje keve. Svi će zora, ludilo, brate. Vi ste bukvalno promenili režim u Crnoj Gori. A ove, znaš, nešto se nema, to ne pecaju mnogo na Pišam po sirotinji. Pa ne znam, možda nije dovoljno dobra pesma, mislim, u smislu da nije hit. Pišam po sirotinji je dobra, ali okej. Za mene je neko ko je napravljena pesma iz vizure tri lika, znači da jedan je kao predsednik vlade, jedan je predsednika, treći je gradonačelnik Beograda u to vreme i gde se priča o svim stvarima koje se pričaju ovim i nekim još drugim emisijama i nekim aferama,
da ne bude, da bude tako skrajnuta i da ne se o tome ne priča, je vrlo interesantno. I onda dolazimo u stvari, negde deluje da je to tendencijosno urađeno da bi upravo mogli da dođemo do ovog sad kao pitanja. Što vi ne uradite ni jednu pesmu protiv ove vlasti? Pa ne, mi smo uradili. Znači, mi imamo, evo sad kao pričamo o nekom direktnom pominjanju nekih likova, znači imamo i u pesmi Neuništiv, gde se pominje i kao predsednik lično. Znači, imaju, dakle, dragi gledalci, ne primećujete. Vratimo, da se ne primećuje. Drugo, mi se vraćamo, sad pričamo o nekoj govedini. To je pesma iz 2003. i to je jedna pesma. Znači, mi nismo politički bend. Znači, naš opus izlazi samo iz domena politike. Tako je, znači, bili su jedno 20 godina mlađi. Da, to je pesma koja je urađena tada i mi smo bili posle toga iz fazona. A brate, što mi pominjemo ove likove? I onda kao naša pesma posle 5 godina više nije ni aktuelna, niti to kao, znaš, ko se sad seća tih nekih likova ono iz kojih su Feđa, se pominjali. Ali da ne bude sve po tebi. Evo jedno pitanje koje je, nekoliko pitanja su bili, i šta ti tražiš među drugosrbijancima i među drugosrbijanskoj emisiji? Na primjer, isto. Pa, a sve ovo te pitam zato što evo, to je s meni. Mislim da je to baš dobra stvar da ja dođem ovde i da razgovaram sa vama koje poštujem, s kojima ne delim stavove. I mislim, ne delim sve, delim neke, ali negde se i ne slažemo. I možemo da razgovaramo. To meni nije jasno, što mi ne bi mogli da razgovaramo. Tako je. To mi se valjda razlikujemo od Vučića. Pa ne, ali mi smo prestali, ali nije samo Vučić. Mislim da je generalno taka situacija u društvu, da sad imaš neke emisije, da sad svako poziva samo svoje neke istomišljenike ili slično mišljenike i onda oni sede i tako i razgovaraju ko neke nadžak babe i to postaje dosadno. I pritom svi su oni u pravu i onda se samo setim kako smo mi tako ispravni i pravi čutali 45. godine kada su ljude ubijali i bacali sa mostova samo zato, 44. samo zato što su drugačije mislili. Zašto, kako smo se tako lako odrekli Boga i nacije tada, sada smo bre veliki Srbi, patriote, ovo, ono, našta. Mislim, meni najsmešnije, neko nas je napao što smo palili sveće za Balaševićem. Razumeš? I taj lik kog napao, ja ga vidim... A što, zbog sveća? Ne, ne, to nije pravoslavni običaj da se tako pale sveće. I ja ga pitam, bila je sreda. Ja ga pitam, brate, šta si naručao danas? On kaže, pljeskavicu. Pa rekao, u sred srede, ti veliki Srbin, jedeš pljeskavicu. Ja sam, vidiš, jeo ribu. Da. Znaš, i onda to mene sve, to mi je toliko naporno, više ne mogu ni da se ubeđujem sa ljudima. Alo, bre, ljudi, treba pričati, treba razgovarati. Pritom, mi nikad nismo imali neku samo to. Tešku reč između sebe. Volimo, brate, da dresiramo ove naše gledalce. Volimo, brate, da gledalci, a nisu shvatili. Nema stvari oko koje se ne bi podelili sad, realno. Znači, da nema gledalci. Nemoj, molim te, mole me ljudi da ti kažem da ih ne... Šta kažete? Ne, sve super, super. Evo, hoće Feđa da kaže nešto. Ne, kažem čisto da je taka situacija da oko svake teme bi se ljudi sad podelili. Znaš, to je negde... Evo mi dajemo dobar primjer. Pre nego što pređemo na Magareći kutak, skratili smo intervju da znate zašto puštamo na kraju sindikata u pesmu koja traje 17,5 minuta, dakle, nije šta je 6.39. Ali moram da te pitam za Sviće Zora. To je, brate, uletelo savršeno. Znači, to je jedna od iskri vašeg patriotskog ciklusa. Uletela je, baš kad su krenule litije zbog nakaradnog zakona o veroispovesti, odnosno o crkveni... Potpuno kretenski nazvan o slobodi veroispovesti. O slobodi o veroispovesti. I na kraju smo stigli dotle da je vlast Mila Đukanovića, a ja ću kažem ozbiljno uzdrmana, jer on je dalje predsednik, ali, brate, možemo reći da je i smenjen. Pa jeste, i na dobrom putu da se stvarno pošalje u istoriju. Vi ste tu jedan od političkih činilaca. Pa eto, tako se desilo. To stvarno je neka priča koja je... Namerno? Ili da li ste svesni toga kada pravite pesmu, kao ćemo sad da zabodemo ovog Mila? Jel osjećate taj neki... Nije to bilo ošte priča, idemo mi sad da zabodemo Mila, da mi smenimo Mila. To je više nastalo iz jednog utiska. Znači, cela ta pesma ima jednu priču iza sebe, gde smo mi bili na nekom određenom putu, bili smo na Kosovu, pa smo onda sa Kosova, sa našim drugarima iz Podgorice, otišli na bogojavljanje na litiju, pa smo imali tu situaciju, smo pod djedovim blagoslovom nastupali na Morači kad su bile one epske scene naroda koji viče s jedne strane Kosovo, s druge strane
od pozdravlja Srbiju, da je znači, to nešto što ja nisam u životu doživao. Ja to nisam takav jedan naboj jedne prelepe energije nisam doživao u Beogradu. Sad dolaziš u Crnu Goru da čuješ tu je neki Milo, tu se sad nešto dešava, je tako. I mi tu nastupamo, izvodimo ovu našu pesmu Dogodinu u Prizrenu. I već smo tada negde pričali kako bi trebalo sad i... Imaš potrebu, znaš, da negde... Daj sad i Crnu Goru, majkom, što samo Kosovo. Pa, mislim, imaš negde potrebu da se nekako izraziš. Mi se izražavamo kroz muziku. Ti bi o tome napisao ili Kulačin bi napisali neku kolumnu, nešto. Znači, ja više ne pišem za novine, ali pišem te naše pesme, mi pišemo te naše pesme, te stihove. I onda posle toga, posle te bogojavljanske litije, odlazimo na ručak sa mitropolitom i pričamo o svemu. I naravno da smo imali potrebu da, čim smo došli u Beograd, da odemo u studio i da nešto o tome... Šta misliš kolika je opasnost što je mitropolit preminuo baš u trenutku kada je preminuo? Dakle, za političku budućnost Crne Gore? Pa, nedostajaće. Mnogo će nedostajati. Nedostajaće ne samo za političku budućnost Crne Gore, nego i za uopšte budućnost srpskog naroda. Znamo da je mitropolit bio onako poprilično i opoziciono orijentisan u odnosu na ovu vlast i da je bio možda jedna od glavnih smetnja u onom trenutku kada se pričalo o tem nekoj podeli Kosova. On je imao taj vrlo čvrst stav u okviru crkve da se nema nikakve podele ili bilo koje vrste izdaje Kosova. Ali s druge strane, kao hrišćanin, ja negde verujem da je on još uvijek sa nama i da smo dobili još jednog borca na nebu za nas, znači da je njegova molitva i njegov blagoslov i dalje tu. I što bi velika pravda bila da je upravo Joanikije, vladika Joanikije izabran za patrijarha, to bi bila neka velika pravda. Pa ja mislim da... Ja bi voleo da je vladika Joanikije, meni on negde moj neki... Jer je on konkretno uradio nešto za crkvu. Ali mislim da je i mesto mitropolita isto vrlo bitno. Pa ćemo vidjeti. Pa ja verujem da će vladika Joanikije biti... Ja mislim da patrijarh neće smeti da se igra po to pitanju. Čekaj, Kulačine, samo jednu stvar. Kako ćemo mi sad da postavimo njemu pitanje? Neće, postavili smo sve pitanje. Postavili smo sva pitanja sa Twittera. Jer je ovo bila navala. Preskačemo rubriku našu navalu. Preskačemo navalu, ali ja hoću da te pitam da ne ispadne... Daj pita ga nešto da nije vezano za crkvu jer idemo na Da, pošto s njim mogu da pričam normalno o tome, vidi, ja sam pristalica situacije da mi Kosovo ne možemo i ne smemo nikada da priznamo. To je moj stav. To je moj stav zato što je otišao taj način na koji je otišao i zato što mene pre svega dole zanimaju ljudi, naročito ljudi koji žive u južnom delu Kosova i zato što me zanimaju svi oni manastiri i sve ono što je Srpske pravoslavne crkve dole na Kosovo ostalo. Međutim, ja ne vidim način da je Kosovo sada naše. Ja ne vidim način da je Kosovo sada naše zato što ova vlast se apsolutno usmerila samo na sever, ko da jug ne postoji, tu su i najvažniji likovi, tu su sve. Ovi ljudi na jugu su prepušteni sebi, oni su se u velikoj meri već pomirili sa time da žive na Kosovu. Ja ne vidim kako je to sada naše kada mi više nemamo ni kontrolu nad strujom, ni nad vodama, ni ti bre ne možeš da odeš na Kosovo dole normalno. Ako te onaj tamo prepozna kao nekoga da si nekad rekao Kosovo je srce Srbije, neće te pustiti da uđeš. Pa gde, to uvek postoji mogućnost da ti zabrane ulazak kao što su zabranili, ne znam, mnogim ljudima koji su dolazili dole i koji su se angažovali oko toga. Ali ako me pitaš kakva je situacija sa Kosovom, znači Kosovo je trenutno deo teritorije Republike Srbije koja je pod okupacijom. Znači mi imamo dole američku vojnu bazu, američki vojni i međunarodni vojni kontingenti su dole. Ja ne znam kako bi drugačije nazvao kao teritoriju koju neko ne može da kontroliše zato što je dole neka strana vojska. To je okupacija. Samo što mi tu okupaciju nikada nismo zvanično priznali i proglasili i što je ona izvršena, kažem, na jedan prevaran način. Jer smo mi ipak posmatrano međunarodnom... To. Pa nismo. Mi smo imali kao međunarodni dokument, imamo rezoluciju 1244 koja se najmanje priča i koja ova vlast ne voli mnogo da pominje tu rezoluciju 1244. Zato što je sama doprinela toj državnosti. Zato što je ta rezolucija 1244 jedini priznati međunarodni pravni akt kojim još uvijek garantuje suverenitet i teritorijalni integritet Srbije na teritoriji Kosova i Metohije. Bez obzira što sad mi, naravno, dole znači ne vršimo faktičku vlast zbog te okupacije. Ali to ne mora da znači da mi treba kao
kao ljudi, ono što si upravo rekao na početku, da se u našim glavama toga odreknemo. Sada što je takva neka nepravda se desila i što mi sad smo u toj situaciji u kojoj se nalazimo. Sad treba kažemo, pa tu mi nemamo ništa naše, tu kao to, ajde to da presečemo, da bismo, ne znam, imali neki život u Evropskoj uniji koji nam se ni ne nudi. Da li po time podrazumevaš i ajde kad već seremo o tome, mada mislim da je to u ovom trenutku, mislim, ne znam, ali eto, ta tema je na stolu u stvari. Da li po time podrazumevaš ne međunarodno međusobno priznanje, nego i nesprečavanje Kosova da se kandiduje za međunarodne institucije, što je Vučić i potpisao moratorijum na godinu dana. Kad prođe taj moratorijum, pa to sada na leto bi trebao predava da prođe. I šta onda Kosovo se kandiduje za Ujedinjene nacije, a mi kažemo mi ne priznajemo Kosovo. Pa ne može Kosovo, ne može Kosovo da se kandiduje za Ujedinjene nacije dok god u Savetu bezbednosti imaš Kinu i Rusiju koja će staviti veto na da li će da stave veto ako im neko da namik da će Srbija prihvatiti, neće priznati Kosovo formalno, ali će ga pustiti da uđe u Ujedinjene nacije. Eto, to je sad pitanje. To je ono pitanje kao da li... A sećaš se i da Rusi se nisu mnogo mešali za bombardovanje. Da li će se Rusi, i Kinezi, da li će biti veći Srbi od Srba? To je ključno pitanje. I mislim da je to ja ono što će biti na stolu. Da su se neke stvari dosta zakomplikovale u odnosu neki plan koji je postao, ono što je i Bolton pričao 2018. 19. kad su već bili ovi pregovori koji su vođeni nekim tajnim lokacijama između Vučića i Tačija, koji su išli ka tom nekim razmenama teritorija koji su bili za vreme ove prošle američke administracije. I da je to bila negde namera ove vlasti da dobije nešto, znači neke četiri opštine, i da onda na taj način to iskoristi da predstavi kao neku veliku dobit za nas i neku veliku pobedu. Međutim, većina srpskog naroda živi južno od Ibra, ne severno. Meni, naravno, ja kažem ti, to je bilo njihovo. Ja sam protiv bilo koje. Meni je i podela ravna izdaji. Znači da... Da li tebi deluje da se Aleksandar... Ali ti kažem da su se stvari zakomplikovali u smislu da... ne može tako lako, znači, da se sad dođe i da se nešto potpiše, a da ne dođe do neke baš ono katastrofalne izdaje. Čak i da li je i ovo izdaje? Dakle, znači, pa, da ti ali, pustiš... Pazi, to je pitanje da li će Rusi... Mi ne priznajemo Kosovo. Da li će Rusi... evo i Rusi kažu, okej, ako ste bili u tom fazonu... Poslušati je. I za njih je Kosovo dosta bitno. Izlazak... Zbog Krima. Pa i zbog Krima, ali i zbog nekog prisustva njihovog na ovim prostorima. Da. Oni u slučaju kada bi njihova politika, znači oni non stop se pozivaju na rezoluciju 1244 i poštovanje međunarodnog prava, kad bi tu izgubili uticaj, prosto oni više ne bi bili prisutni na ovim prostorima i to bi bio veliki poraz za njih u neku politiku. Tako da nisam ja baš... I mislim, ja sam optimističan u tom pogledu i želim da budem optimističan. Moram još jednom samo da ga pitam. Da li se po tebi Aleksandar Vučić bori kao lav da sačuva Srbiju u Kosovo u okviru Srbije? Ne. Ne, meni je dokaz to što sam malo prepričao da je on bio u tim procesima da izvrši tu razmenu teritorija, ali mi se to nije dalo. Evo, ja ću pitati isto još. Da li je Aleksandar Vučić, da li ti se čini da je Aleksandar Vučić lud? Ne mislim da je lud i mislim da i vi pravite u ovoj emisiji dosta veliku grešku što ga na taj način predstavljate i omalovažavate u smislu da je on mnogo, mnogo, mnogo opasniji nego da ga predstavite na taj neki način, da to njemu mnogo više koristi ako ga mi na taj način. On je pre svega vrlo, vrlo namazan jedan političar koji vrlo, vrlo dobro zna kako se ovde vlada. Važno je čime je namazan, to je bitno. Pa, ovo je sad druga priča. Ali ne treba ga na taj način podcenjivati. Mislim da to samo njemu ide u korist. Feđa, kako čoveka koji 10 puta rekao da se vakciniše prvi i ne vakciniše se. Ne znam, meni to nije jasno. Kako ga nazvati? Kako nazvati čoveka koji radi ovo što priča, Ako ne postoji neki zdravstveni razlog zbog kojeg to ne može da primi vakcinu, onda ovo... Šta je to problem reći? Ovo odugovlači, pa zato što je on super heroj. Misliš, da? Pa da. Ali, mislim, ne znam sad, pričamo... A ima vodu u kolenu, Pričamo na pamet, ali ako je samo ta neka, onda je potpuno šizofreno što... Ja, Kinez je zeznu za vodu u kolenu i ravne stopala. Prelazimo na Magareći utorak. I evo nas u Magarećem kutku. Feđa,
Vidjet ćeš konkretno kako se u pauzi jedne emisije rešavaju pravni problemi u ovoj zemlji. Ali kratko ćemo, Ceco, samo desetak sekundi, desetak sekundi i vraćamo se. Brate, ja mislim da vam to već sklonio. Ajmo še, gotovi. Vidi, njega će, da ti kažem, ja sam nešto, ne mogu to da priču, namjer ne pominje Sarkozy. Neće njega da hapse, njemu će sude sa slobode, pa će onda sada presuditi. I onda će kažu, gospod, kao u Sarkozy. U nekoliko godina, kažemo, ovo sad kulminacija sa ovim vođenjem sudskih postupaka u medijima. I ovdje vi vidite da je jedan čovjek koji je znači urednik novina, odnosno vlasnik dnevnog lista, već unaprijed zna da će kako biti, će biti, šta će biti ishod, kakav će biti, da će biti pritvor ili neće biti pritvor. Znači on zna kompletno ceo predkrivični i krivični istražni postupak od početka do kraja. To znači da ako ovo nije opet neka priča marketinška, da je ovo jedna velika katastrofa. I možda stvarno ovo pustili da bi nas navukli malo. Ja, znači, ja ono, pora pod hito da se vrati, to je, mislim da budemo, da kažemo, fair i korektni, nije ovo sad jedina garnitura koja je radila ovo. Imali ste i ranije ono komentarisanje sudskih postupaka, pa je bio onaj član zakona nedozvoljeno komentarisanje sudskih postupaka, pa šta su radili onda političari pre u prošle vlasti, onda su izlazili u vreme policijskog hapšenja, pa onda davali saopštenja uhvaćeni su zločinci, počinioci, izvršioci krivičnih dela, iako je tako postoji prezumpcija nevinosti do pravnosnažnosti presude. I šta su onda na kraju uradili? Onda su izbacili tu taj član zakona i ukinuli su to krivično delo. Rešili problem. Tako da bi pod hitno trebao vratiti to krivično delo i negde edukovati ljude da ne mora se poštuje pretpostavka nevinosti do kraja postupka. Kako tebi deluje uopšte ova kampanja? Bude oslobođen kako deluje tebi ova kampanja sa tim računima i sa Đilasom? Pa ne, pazi, meni je to deluje potpuno kretenski, zato što mi slušamo tu sad o tim Đilasovim milionima i o tim silnim krivičnim delima već ne znam koliko godina unazad. Ako postoji nešto, onda ga uhapsite, ako ne postoji, pa ne, onda prestanite. Razumeš? Neće da pravi žrtvu. Znači, kao i sve ovo što sad čitamo o hiljadovi nekih ljudi koji se sada tu privode na poligraf i tako dalje, niko njih nije uhapšen. Znači, ljudi ne mogu novine da budu zamena za sudski postupak. Pa kod nas i to. Da li misliš da će biti, izvini, da li misliš da će biti i kakav će biti politički ishod afere Velja Nevolja, ajde da tako nazovemo. Znači, da li će se, evo, on je rekao da je gotovo, on je rekao da je završeno. Završili smo i doviđenje. Uhapsili klan i gotovo. Nema političke pozadine. Pa ne, problem je što taj postupak je već unapred upropašten. Mislim, kako ti kažem, ti sad kad izlaziš i kažeš evo ovi ljudi su uradili to, evo puštamo snimke u nekoj političkoj emisiji, bilo šta. Šta sad? Znači, radi? Šta da radi sud? Šta može da presudi sud? Da li očekuješ da će možda neko da se javi od ljudi koji su u pritvoru ili možda neki koji nisu u pritvoru i da kaže, imam zanimljive informacije, volio bi da bude svedok saradnik. To je bilo priča da će biti i da će i Legija, pa je su bilo najavljivanje, pa ne znam posle. Mare, taj bi odmah ostao bez prezimena na tabli. Mislim da, vole da leže ipak. Razumiješ. Vole da leže svoje. Mislim, vidi, nikad ne reci nikad, može se desi da tako neka iznenadna situacija, ali imajući u vidu ono što se ranije dešavalo, a isto je bilo priča, te ovaj će biti svedok sanje, te kad ovaj progovori, ima sve da se puši i tako dalje, na kraju se to nikad nije desilo. Kaži mi, ko ti je najomraženija ličnost u vladi Srbije?
Pa nemamo. Nemaš, baš niko. Ne, pa ne, Malecko, sretno, malo, ne, ne, neko ko ti ide na živac. Trudim se stvarno da nikoga ne mrzim. Ne, ne mrziš, to bi ja mrzio. Ali, ima... Imaš i namraženija. A dobro, ima... izvinjavam se. Ko ti je najmanje simpatičan? Najmanje simpatičan. Ko ti je najdraža ličnost u vladi Srbije? Pa meni je možda u celoj toj priči možda premijerka mi je neko najzanimljivije. Najantipatičnije. Da. Što, brate? Pa zato što sam si video jedan razvoj jedne ličnosti koja je... Ona je prva jedina od, vladarka Srbije. Od neke, kao da kažemo, poluzbunjene žene koja je tu došla da obavi neki posao, pretvorila se upravo u onog nekog... Poluzbunjenog premijera je. Pa ne samo to, nego način kako potpuno promenila retoriku i jedan agresivni pristup. A vidiš, mene mnogo nervira što ona ništa nije uradila za položaj grupacije koji pripada, a to je sebi obezbedila sve konotacni. I to mene jezivo nervira kod nje. I mi se sada ovde borimo i maltretiramo se i mlatimo praznu slamu o zakonu o istopolnim zajednicama, a ne smeta nam što je premijerka, to što jeste. Tako da mi to, ali vidi, nećemo premijerka. Šta nam je drugi prilog u Magreću? Nećemo njoj. Ja iskreno kažem, ovo je možda i vlada, najmanje znam, ministre. Da. Mislim da ali evo ti jedne za razmatranje. Od ranije, nemam pojma evo, uzmi to, ovo za razmatranje. Da ti cijel ovaj uvod od 25 minuta zbog ovog drugog prilatku Magrećeku. Politika vladajuće koalicije u Srbiji danas je takva da je važno samo ono što oni urade. Neposredno pred polaganje venaca stradalo je deci u Tašmajdanskom parku, neko je pre ministarke Darije Kisić-Tepavčević ostavio svoje cveće. Međutim, venci su zasmetali delegaciji, te su uklonjeni. Ministarka je došla sa nezvanično prvim čovekom Beograda Goranom Vesićem. Poklonila se žrtvama. Venci nisu vraćeni. A imali su oni svoj venac? Samo hoću da kažem, iz poštovanja prema žrtvama nismo na ovaj prilog stavili magarca. Dobro. Da, tako da nismo hteli da... Eto ti Darija Kisić. Eto ono. Pa da, evo, mislim, to je stvarno isto poprilično iritantna pojava i cijela ova situacija sa uklanjanjem venca. Da bi oni stavili svoj venac, mislim, dokle to ide. Venac preko venca, da, mislim, naravno, kakve veze ima. Naravno. Znači, naše iskazivanje pažnje je mnogo bitnije nego ono što je neko uradio pre toga. Tako da, dobro, to je stvarno... A čekaj, imamo još jednog kandidata. Ja sam u politiku ušao samo zbog predsjednika Republike. Naravno, osjećam potrebu da dam doprinos zemlji. Ova zemlja je meni mnogo dala. Ja sam se ovdje školovao, ovdje sam boravio i 90. kad su ovdje okolnosti bile jako teške, kad smo mi bili izolovani od celog sveta i osjećam ovu zemlju jako. Nikad se nisam vezivao za politiku jer nisam video tu predanost, taj talenat i tu priliku da se toliko uradi u nekom trenutku. Ako mi dozvolite, ne znam kako će ljudi to razumeti, ali ja zaista vidim predsjednika Republike kao političara formata kralj Aleksandar, knez Miloš. Da talenat, predanost, pripremljenost se formulisalo u osobi i u ovom trenutku mi imamo sve ovo što imamo. I ubojca diktatori. Ti si već druga osoba koja mi nezvanično kaže, ali naši smo možemo da drukamo, da zna tomu momu lično. Pa nema šta da, ja mogu to da kažem i zvanično. I da kaže da je druga osoba koja kaže da ga zna lično i da je ta osoba okej, okay, ovako da, privatno. Pa ja tomu znam pa skoro 20 godina. Znači mi smo studirali u neko isto vreme na pravnom fakultetu i družili smo se i stvarno mogu za njega da kažem da je dobar momak. Nema šta tu... Pa šta mu je sad? Ali, znači, bili smo zajedno i na Kosovu, znam, i to ima taj neki patriota, ali u ovoj sad priče, ja ne znam sad da li je ovo, da se ovo traži, znači, da li je to sad... Uslov da bi ti bio to što jesi. Ili on to sam... Pa lakše bi mi bilo... Osjeća kao uslov. Ako on stvarno sam ovo govori i stvarno ovo misli, meni je to okej, ali ako je ovo ono... Tomo trepni dva puta ako si otet, onda je to već... Malo problematično. Onda je već problematično sa ono kao aspekta tog čoveka koji traži tu vrstu neke konstantne lojalnosti i dokazivanja da si ti ono s njim 100%.
i ovo poređenje sa Aleksandrom i sa Milošem, koji su, strano što si rekao, lazi, Miloš je po nekim ovim, po Vuku Karadžiću bio i mafijaš, ne znam da si čitao kako ne, ovaj, istorije knjigu našeg vremena. Da, ovaj, sam, on najbolje... je imao onu priču da te pošalje za Kanadu, znaš, odeš sa njegovim mortakom da nešto završiš i završiš u nekom jarku. Nešto ali, slično. Ali, ovaj, čitajte srpsku istoriju našeg obzira, vremena. Ali bez obzira na tu priču, mislim, i jedan i drugi su bili zaista veliki državnici. Kralj Aleksandar koji je vodio Srbiju kroz tri rata i Miloš koji je u nekim ono teškim vremenima uspeo da očuva i da na kraju dobijemo i državu. I da, šta možemo da kažemo za 9 godina Aleksandra Vučića jebote? 9 godina nije malo za ovolika dela. On greši, ja sam gledao juče malo i ovu ćirilicu gde on misli, kaže, istorija će govoriti o meni za 50 godina i to. Teško da će u istoriji ući to koliko si sazidao puteva ili ne znam fabrika neka ili ne znam šta. U istoriju ulaze samo one neke značajne činjenice. Koliko si puta bio na TV-u? A za sada, znači, ono jedina neka krupna tekovina njegove vlasti, to je briselski sporazum kojim je predato ono malo suvereniteta. Čak i Tadić nije hteo da potpiše. Suvereniteta je predato privremenim institucijama kosovskih Albanaca, koji je, mislim, i protivustavna stvar. I to je ono što za sada je neka najveća tekovina njegove vlasti, a ne daj Bože da bude i onaj sledeći korak o kome smo pričali. Što misliš, kako ćemo da ga sklonimo? Pa ne znam, morat će da se pojavi neko ko će da bude ipak ozbiljnija konkurencija. Nažalost, ne vidimo u ovoj sadašnjoj opoziciji, moram to da kažem, bez obzira što sam uvek se trudio da ne budemo neki kao tu korisni idioti, ali mislim da nas i ova opozicija upravo na taj način drži nekako kao neke taoce. Sad niko ne sme ništa da kaže loše o njima, oni ne valjaju ništa, mislim, ovo šta rade, vidite, ne mogu se ni dogovore oko pregovora, oko predstavnika. Neki naši gosti čak kažu da opozicija ni ne postoji. Pa, vidi, za mene ne može biti, za mene iskreno ne može biti opozicija neko ko je već bio vlast i koji je dobrim delom doprineo što mi imamo sad ovu garnituru na vlasti. A kako ti se čini Vladika Grigorije kao potencijalni predsjednički kandidat? Da li si razmišljao? Ja znam da je to tvoja teza, ali... Nije to moja teza, to je moja želja. Pa želja, dobro, ajde da kažem, ali to je teško, da to gotovo je nemoguće da se tako nešto desi. A da li je moguće da on uradi posao koji je radio pokojni mitropolit? Kako bi to gledao onda? Nije ista situacija. Znači, mi pričamo, pokušamo da preslikamo neku situaciju iz Crne Gore ovde. Pre svega ti si tamo imao jednu antisrpsku vlast protiv Srba. Ovde smo ipak svi je tako jedan narod. Svi smo antisrbi. Po njima smo svi antisrbi. Po njima. Ne gotive oni ni tebe mnogo da bi te... I ta promena dole se nikada ne bi ni desila, mislim, možda bi se desila u nekom daljem, nekom budućem trenutku. Da on nije udario na crkvu. Da nije udario na crkvu. To treba da bude jasno da to nije bila nikakva pobeda samo nekih političkih partija, nego prosto naroda i, što kaže, ono, verni narod sa sveštenstvom. Znači, crkve i naroda koji je izašao ono sa ikonama. I koalicija URA. Znaš, tako da... Pa da dobro, to je, sve je to povuklo, dovelo do toga. Ne bi se ni desila ta sada neka, da kažemo, čudna koalicija da nije bio zaista opšti konsenzus, da ti si imao i Bečića, mislim, koji je bio neki proevropski, koji je bio tekako ono čovjek angažovan i u litijama i crkva i sve. Znači, ovde imamo neku situaciju da neki ljudi koji konstantno napadaju i pljuju po crkvi i priželjkuju neki crnogorski scenariju, što je potpuno neki ono, nerealno i apsurd je. Kaži mi, da li bi ti bio spreman na neki kompromis, evo kad za manje od godinu dana budu bili izbori za predsjednika, za Beograd, za parlament, koji bi bio taj tvoj kompromis da izađeš na izbori i da glasaš? Pa ne znam, ja sam sada i dalje ono na nekoj, u nekom bojkotu. Bojkotu, da. I to ne zato što je sad neka bojkotaška opozicija koja će možda izaći, nego prosto ne vidim, ne mogu da... Nemaš za koga da glasaš. Nemam za koga da glasam. Mislim, to je sad... Ja sam uvek glasao. Stvarno sam uvek glasao. Uvek sam išao i ono kao... Kako je bilo ono? Zapuši nos pa glasaj za DOS. Tako bilo. Pa posle zapuši nos i glasaj za ovoga. Negde više, znaš, u neki poslednji par puta kada sam glasao, baš mi se na kraju smučilo mi se. Morao bi stvarno da vidim da je to nešto što je okej i mislim da i ova opozicija negde guši pojavu nekih novih ljudi, da nekako monopoliše taj neki
prosto što evo, ti kažeš. Evo videli smo u Zaječaru, pojavio se brate doktor Kuzo da je 8%. Pa eto, možda je to, uslovno. Možda je to, evo danas sam pričao s nekim prijateljima, možda je to jedine, put pa... s nekim lokalnim... Pa opet se nađemo u Beogradu u jednoj tački se spojimo. Vidi, Milošević isto gubio izbore tako što je prvo izgubio Beograd. Da. Pa, da. I to je po meni bilo možda i velika greška oko tog bojkota, što možda nije Beograd, mislim, napadnut na taj način. Nešo, znači, neko me pitao, neka budala me pitala, kaže, što kaže, on tebe zove Mare, a ti ga zoveš Kulačine. Ja kažem iz poštovanja prema njegovom nesrpskom prezimenu. Da. Nešo, šta nam je četvrti prilog? Četvrti prilog nam je u Magarećem kutku. Molili smo i mi da se osvrnemo malo na godišnicu bombardovanja. I kada uvek, kada se osvrćem na godišnicu bombardovanja, volim da se setim te priče da je Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić, da su njih dvojica se teritorijalno proširili, dok smo se mi teritorijalno malo smanjivali. I nemojte nikada zaboraviti da je Aleksandar Vučić dobio stan od jednog ara za vreme bombardovanja ove zemlje, a jedan njegov, možemo reći slobodno, i najbliži saradnik je, zamislite, to hteo da se prijavi da ide u dobrovoljce. Ja sam se prijavio u dobrovoljce, otišao u Bubanj potok, proveo tamo neko vreme, ali jednostavno nas je bilo previše. Pogotovo mog Vesa, što kaže. Tražili su protiv avionice, ne pešadije. Šta je bre ovo sad? Problem je u tome. Ne možeš ti da imaš ves ako si proglašen za nesposobnog. A on je nama pričao da nije služio vojsku zato što je proglašen za nesposobnog. Ali ovde priča da treba da ide radni raspored. A ves dobiješ kad odeš u vojsku, bre. A ne... Ne. Sad, Mare, kad se rodi, ti si ves artiljerac. Stani. Znaš, ti si ves. Da, ima ves. E, ma da, ne bre ti kad on... Ves ima Vesić, da. Čekaj, znači, on je u stvari lagao... Polagao, bre, vidiš. Da je bio u vojsci i da nije trebalo artiljeraca, i da treba nam samo PBO. Ne, on je bio pešadinac, njemu je ves bila pešadija, i onda je on otišao, se prijavio, rekao, pa ne treba nam pešadija protiv aviona, treba nam PVO. I onda je on, jada, nije mogao da bude dobrovoljac. Dobro, ti lakše sad kad je Vulin ministar policije, a ne Dobro Stefanović. Pa jeste, da znaš. Lakše jeste? Pa jeste. Jeste. Mislim, moj Vulin je u sve svoje neke te kerefeke, i čak i u vojsci neke dobre stvari su urađene, ne mogu da kažem. Šta je? Šta? Pa vraća na 63. 72. A to uradio Vučić, nije radio Vulin. Ma dobro, sad to je, kažem ti, imao si Šutanovca i ove koji su pre toga isto bili isto kritični na toj poziciji. Tako da, mislim, znaš šta, mislim, Vulin ko Vulin. Pa bi ti da se vrati vojni rok, obavezno služenje vojnog roka? Pa ne znam, to je sad... Ja ne bi. Ja nisam služio vojsku. Ja sam služio godinu, nema gore, nema, izgubljenije godinu u životu. Ja bi, treba deca životu da se nauči. Ova godina pod koronom mi je bila prijatnija i normalnija nego ono pod vojskom. Treba deca životu da se nauči. Verujem. Znaš šta, to je sad pitanje koje je za debatu. Meni je glupo da ja koji nisam služio, Bog mi nije dao da vidim kako treba, znaš, pa sam... A ti zbog vida? Da, na veliku jako dioptriju. To je bilo. I nisam mogao da idem u vojsku i onda mi je glupo da ja... Nešto pričaš. Ja sam izbjegavao u vojsku i volao bi da sva deca idu u vojsku. Ali, ne znam, eto ti možeš da kažeš, ja znam za ljude koji su služili vojsku, kažu ono... Sreo sam druga do groba. Gubljenje vremena, znaš. Ali... Jel ti znaš da je moja puška u vojsci otpalila 6 metaka? Pa dobro, šta? I ti sad meni da daš pušku da idem u rat. Kako bre? Pa ja i to papovku sam imao 90. godine u vojsci. Možda ne bi bilo loše da se to organizuje neka obuka u neke civilne zaštite. Možda neko elementarno poznavanje naoružanja. Da jedem drnč tamo si normalno. Kako vojska bre, šta vam je? Feđa, drago mi je što si bio drugi put naš gost. Kulačine, odjavi, ja ću da najavim. Da, ja ću samo da odjavim emisiju, da kažem da ćemo se vidjeti za 7 dana u isto vreme, a Mare najavljuje Laku noć. Dakle, braći i sestri, kao što smo najavili, BS ima novi hit. Nije direktno iz patriotskog ciklusa, ali... Iz populističkog je. Ovo je onaj lični ciklus. Dakle, ovo je sad nije iz populističkog ciklusa. Pa ima nas puno, brate, u pesmi, pa to je sigurno onda populistički. Ne, ali stvarno, fenomenalna pesma. Meni lično baš po volji. Uživat ćete, siguran sam i vi, svima nama, novi hit Beogradskog sindikata, Danima, uspavanka za laku noć.
Kada uzme majk, znanje da propovedam, napušavam odreda. Zvar fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju, ko je veći...